stranke učestvovao u prethodnim sesijama ovog stola, ja sam došao danas i mislim da je dobro da vas upoznamo sa onim što se tamo desilo. Svako očekivanje da će ovakav okrugli sto da reši neko veliko pitanje nije realno i mi nismo došli ovde u očekivanju da će oni koji danas ovde predstavljaju SNS ili ove druge partije vlasti da donesu bilo kakvu odluku. Takođe, zgražavanje na tim sa kim mi pričamo, sa nekim Đukanovićem, Vesićem, kako se zvašao preći, je isto jedna prenapregnuta stvar. Oni su među najboljima u SNS. Da li neko od vas zna nekog boljeg, pametnijeg, pristojnijeg od njih? Ne, to je ta ista priča. Ono što je naš cilj, to je da nastavimo borbu za izborne uslove. I mi ćemo tu borbu nastaviti. I naravno nije okrugli sto jedini način, niti najvažniji način za to. Postoji način kako se to radi i postoji način kako se i pobeđuje autoritarni režim bez obzira na teške medijske, zakonske i sve druge uslove. I primer za to se zove 2000 godina, 24. septembar, a nakon toga 5. oktobar. Ono što sam ja rekao danas učesnicima, rekao sam da je stanje u medijima koji su vrlo važni, verovatno najvažniji za izborne uslove, jer ako imate slobodne medije, moraju i da se poštuju zakoni, jer ako se ne poštuju, imate gde to da kažete. Je to da je stanje najgore u istoriji, da je kod Tita bilo bolje, ne sumnjivo. Da je 5% u medijima za opoziciju, uz neke izuzetke, da su laži svakodnevne, na svim nivoima, da taj reality program, kao što su rekli kolege malo pre, traje non stop, i da je više nego očigledno da se mediji koriste za primitivizam, za osvetu i za prikrivanje kriminala. Recimo, u 6-7 sati programa od juče, niko ni na jednom mediju, osim, ja mislim, N1, nije pitao koliko košta tih 70 km. Kako to da 70 miliona dolara košta 7 km od Surčina do Obrenovca? Gde to? U kojoj to državi na svetu? Ali, druga stvar, da mediji u svakoj normalnoj državi moraju da imaju svoje mesto da svojim komentarima, komentarima stručnih analitičara, a ne one grupe tvrfnjavih debelih koji idu okolo i sebe predstavljaju kao analitičare, a idu po ovim stanicama koje neću da pomenem, jer znate koje su i odvrte su, nego to treba da budu analitičari koji svojim životom, obrazovanjem i iskustvom mogu da garantuju da su sposobni da se bave analizom nečega. Treća stvar je da demokratizacija društva, medijskog prostora, vraćanje zakona, poštovanju zakona, najviše odgovara vlasti. Odgovara naravno svim građanima, odgovara i opoziciji, i ljudima iz medija, i ljudima iz drugih oblasti koje su važne za život jedne države. Ali najviše odgovara vlasti zato što vlast odlazi. Možda će Vučić to da vam kaže sutra kad se sretne tamo gde je pozvan na kanabe, tako da smo dobili tu informaciju preko State Departmenta, a ne preko Pres službe predsedništva Srbije. A možda i na neki drugi način, ali ova vlast odlazi sigurno. Možda marta sledećeg godine. Možda u drugoj polovini sledećeg godine, možda 2021. Ali oni odlaze sigurno i otići će na onaj način na koji brane svoju poziciju vlasti. Ako brane na silu, bez poštovanja zakona, sa pozivanjem na krv, tako će otići. Ako prihvate normalizaciju odnosa u društvu, ako prihvate to da zakoni važe, da pravila važe, da mediji budu slobodni, da se izborni zakoni poštuju, onda će tako i otići. Ja sam njima rekao, direktno, da oni određuju svoju sudbinu, ne samo političku, nego i svaku drugu. Konačno, ponovio sam jedan predlog, bilo je pitanje oko tih cena reklamnog prostora, oglašavanja komercijalnog u izbornoj kampanji, već skoro tri godine, boga mi tri godine, ne skoro, nego već pune tri godine, imam predlog zakona koji se bavi tom oblašću, gde predlažem da se ukine komercijalno reklamiranje političkih stranaka u izbornoj kampanji. To zakonsko rešenje, takav način, postoji u polovini država Evropske unije.
u Velikoj Britaniji, u Danskoj, u Švedskoj, u Francuskoj, u Portugalu, u Norveškoj koja nije u Evropskoj uniji. I jedino ko tu gubi, to su vlasnici privatnih medija. Ja mislim da ćemo lako da postignemo nacionalni konsenzus da 20-30 miliona evra koliko u jednom ciklusu zarade ne ljudi koji rade u tim medijima, nego vlasnici tih medija, da je to dobra žrtva da bismo mi dobili jedno normalno stanje u, bar u tom delu medijske oblasti. Pitanje je, a kako će ljudi da saznaju šta podnosioci lista nude, tako što ćete da organizujete svakog dana okrugli sto. Tako što ćete svima dati po 3 minuta da kažu svoj program, ako ga imaju. Znači, to može da se uradi na valjan način. Mi smo izašli neki minut ranije, zato što je pred kraj sastanka sve to moje naše očekivanje da to neće biti prijatno, ali ako State Department može da pregovara sa talibanima, moramo i mi da pregovaramo i sa Đukanovićem i sa Vesićem. Tako da, to nije pitanje našeg izbora, nego to je stanje stvari. A izašli zato što je pred kraj poslednji učesnik počeo da na najprimitivniji način izigrava i vređa sve ono što se do tada govorilo i organizatori nisu uspeli da ga u tome spreče, tako da mi smo zbog toga izašli. Nova stranka nastavlja svoju borbu za normalizaciju Srbije, za to da pokušamo da stvorimo izborne uslove koji će biti primereni Evropi 21. veka, a naša odluka o bojkotu će biti poznata kad izbori budu raspisani. Mislimo, ja lično i to smo i na organima tako diskutovali, da najavljivanje bojkota i ulazak u bojkot 6-7 meseci ranije pomaže vlastima, a ne nama. I bez odgovora šta radimo sutra dan posle eventualnog bojkota, posle 7 dana, posle 10 dana, posle mesec dana, posle godinu dana, bez odgovora na ta pitanja, mislim da ne treba da ulazimo u tu avanturu, nego da nađemo način da 2020. godina u najmanju ruku bude za Vučića ono što je Miloševiću bila 96. godina, kada je opozicija pokupila vlast u 20-ak gradova, najvećih gradova u Srbiji, bez savršenih izbornih uslova, bez savršenog poštovanja zakona, i to nikako ne treba da bude nešto što se sad odlučuje i da to bude mera tome ko je opozicija, ko nije prava opozicija. Ja molim svakoga ko misli da je veći opozicionar ove vlasti od mene da sednemo negde pa da merimo to, ako to ima smisla, ali mislim da je mnogo smislenije da radimo ozbiljno na način koji je primeren, naravno i bojkot kao poslednja opcija, ali ne bojkot 6 meseci pre nego što izbori budu raspisani. Ko je vređao, koga je vređao i šta je govorio? Ma, mislim, neću da ponavljam. Vesić sa tim da praktično svako ko nije uz Vučića, da je, pa izaberite sad 5 uvreda iz arsenala koje on već ima. Ne, ja namjeru da tumačim, da ponavljam šta je on rekao, ali verujte i kolegama koji su govorili pre nas i pitajte ljude koji će govoriti posle nas, pa će vam biti jasno. Hvala. Kako? Zavisi šta bude tema, zavisi kad bude zakazan, zavisi kakvi će biti ostali uslovi koji definišu modalitet sastanka. I prošli put sam ja rekao da vlast ništa nije uradila između dva okrugla stola. Dakle, nije na opoziciji da nešto promeni, nego na onome koji ima većinu. Kao što vidimo, ništa se nije promenilo, pa će u zavisnosti od toga biti naša odluka da li ćemo doći ili ne. Da li ovaj sastanak bio koristan? Svaki sastanak je koristan, svaki dijalog je koristan i svaki pokušaj dijaloga je koristan. A da li su zaključci koristi? Pa nema zaključka. Da li ste pominjali medije po imence? Da li ste raspravljali o konkretnim medijima? Pristojni ljudi nisu, nepristojni jesu. Možete li da nam kažete? Ne, pa ja mogu da vam kažem da smo mi pristojni, da nismo. Znači, nismo pominjali medije, to je toliko jasno da ja potrebe da sad govorimo. I to, ako nismo danas rekli smo i pokazali svojim stavom to nekoliko puta, ali to ne znači da, i to je jedna teza koja se gura, da mi time ugrožavamo život, egzistenciju ljudi koji rade u medijima. Ne. Ne mogu političari da, čak i najgori, da ugroze ovu egzistenciju ljudi koji rade u medijima. To ugrožavaju ljudi koji vode medije. Bilo da su vlasnici, bilo da su u nekim upravnim odborima. I pravi mediji bilo gde na svetu treba da pokaže i svojim delovanjem svoj odnos prema istini, prema stanju u jednom društvu. Ali, naravno,
Sa druge strane, za sve su krivi političari, ja sa te strane prihvatam tu opštu odgovornost, ali kad idemo od situacije do situacije, od slučaja do slučaja, da treba da utvrdimo tačno ko je za šta precizno kriv. Znači, ako nestane u Srbiji 10 medija, neće biti za to kriva ni vlast, ni opozicija, nego će biti ljudi koji su organizovali, koji su vodili te medije. Hvala.